Ćao svima, kao što većina vas već i zna, na YouTube-u je sada moguće postavljati klipove u 60 frameova po sekundi. E sad, šta to znači? Uopšte što znači FPS, znači to je koliko slika ima video po sekundi. E sad, da se vratimo na temu 60 frameova po sekundi, za šta je dobro, sad nije. Recimo, dobro je za gameplay. Znači, gameplay u 60 frameova po sekundi je ono, like. A ovako za video baš i nije nešto. A zašto nije? Ovako, prvo jeste dobro, znači jeste klip je tečniji, sve to stoji. Ali ja lično ne volim kada je običan video u 60 frameova po sekundi, zato što mi nekako izgleda neprirodno. Ne znam kako da objasnim, nekako mi u isto vrijeme video izgleda i ubrzano i ne. Ne znam kako da kažem, ali dobro. Da vidimo dalje šta, zašto nije dobro. Recimo, tehnički nije dobro zato što treba vam više svetlosti. Budući kad snimate u 30 frameova po sekundi, imate brzina zatvarača na kameri je 30 deo sekunde, a kada snimate 60, onda je 60 deo sekunde, što znači duplo sporiji, to jest duplo brži okidač, što znači da će manje svetlosti doći do senzora. Također, recimo, dokaz da nam 60 frameova po sekundi video nije potreban, recimo, filmovi koje vi gledate, koji izađu najnoviji, nisu čak ni u 30 frameova po sekundi. Znači, filmovi najnoviji koji vi gledate, nebitno da uzmete najveći mogući kvalitet, znači na Blu-rayu, najvjerojatnije će biti u 24 frameova po sekundi. Znači, to je trenutno neki standard za filmove. I evo za kraj, napravit ću znači mali testić, čisto da vidite na YouTube tih 60 frameova po sekundi, pošto je ovo sve do sada snimano 30 frameova po sekundi, pa da vidite eto, uporedni test, kako izgleda 60 frameova, kako izgleda 30 frameova. Uživajte! Evo sada smo na 60 frameova po sekundi, dakle vidite kako je iza mene sve lepo tečno. Ali, jeli, kao što sam već pričao, i za sve ono. Tako da, to je to.